Radio sa osmehom. Osmehom. Demo Ekspres 202. Eto, bila to prva pesma grupe Magic Bush. Sad, nije to baš tako nov band, novo je ime Magic Bush, to su ljudi koji već za sebe imaju kilometražu. Damian je svirao Best Beat, E-Play, da je pogrešim, reci što.
Blessing. Kako beše sad ti? Jefta je svirao u Sinesteziji koja je bila čest gost ovde kod nas. Još negde? Pa to je to, da kažem, nekih imena koje su se tu provlačila kroz radio stanice. I dobro, tada benda, mislim, konkretno Best Beat u kome si ti svirao, koji je bio tribut za Beatlese i koji još uvijek postoji kao tribut za Beatlese. S druge strane, Sinestezija, nije to bilo toliko jedno daleko od drugog, ali opet je dosta drugačiji muzički doživljaj. Kako ste ujedinili svoje snage u ovom projektu koji ovako zvuči? Misliš kako smo se našli? Da, kako uopšte saradnja išla? Jeste, pa interesantno, u principu Damjan i ja se znamo skoro 10 godina možda, sarađivali smo na prvom albumu Sinestezije, zapravo se odatle znamo, on je bio producent i snimatelj, pa smo nastavili saradnju posle i na drugom albumu, gde on isto snimao i producirao. I umeđu vremenu smo se naravno i družili, slušali jedni drugi uživo i tako dalje. Jednostavno našli smo se tu negde što se tiče ukusa muzičkog, tog nekog brit zvuka, gitarskog zvuka, naravno rock'n'rolla i svega ostalog. I onda jednostavno jednog dana Damjan pozvao i kao, eto, da li bi svirao zajedno sa mnom, kao radim to i to. Pre toga se već nešto dešavalo u Magic Bushu, već su oni snimili album i tako dalje, pričat ćemo o tome, ali eto, neka dugogodišnja saradnja i na kraju rezultiralo zajedničkom saradnjom i sviranjem zajedno. A reci mi, Damjane, ti si bio bumjar, ili tako? Pa si pešao na gitaru, dešava se, Mića Vukašinović to isto uradio, ili Buddy Miles, recimo. Da. Ali kod nas to baš nije tako čest slučaj, nisu to baš tako dva srodna instrumenta. Pa ne znam, išlo je postepeno, svirao sam bubanj aktivno, onda sam zbog Best Beata počeo sviram bas gitaru, pa sam je malo krenuo na levu ruku. I to pa to i levo i desno, onda sam za ovaj bend počeo da sviram gitaru. Mislim, od uvek sam svirao te instrumente onako, kao za svoju dušu, onda kad je to zahtevao bend, onda sam to počeo da radim u bendu, tako da evo sad sam ritam gitarista u Magic Bushu i pevam. Sad si gitarista koji ima svira bas levom rukom i bubnjeve desnom rukom. Nikad ne znaš zašto to može biti. Čije su pesme koje svirate? Pesme su pisali svi članovi Magic Busha, odnosno te prve postave, dakle Marko Ćalić, Vitomir Milićević, Nikola Nđerović i ja. Svako je doneo neku osnovnu ideju, neko je doneo i gotove pesme, neko je doneo neke delove, pa smo onda to sve zajedno sklapali, aranžirali i tako. Većinu sam tekstu pisao ja, neki pisao Vitomir i tako. Gde ste snimali? Snimanje je počelo u našoj prostoriji, gde smo mi vrlo onako bez nekih ozbiljnih, mislim bez velikih ambicija da sad to pretvorimo ne znam kakav projekat, počeli da snimamo pesme koje su nam se motale po glavi, a to je prostorija gde Best Beat ima probu i onda smo svi tako često smo se tu vrtali, sretali i onda dok tako eto sedimo, pijuckamo pićence, neko bi odsvirao neku pesmu, onda je bila ideja, ajde imamo kompjuter, imamo mix, počnemo to da snimamo i onda su tako nastali kosturi tih pesama. Tu smo snimali gitare, bubnjeve, bas gitaru i onda kada smo shvatili da bi nam trebao malo veći studio koji prevazilazi naše mogućnosti, otišli smo kod Olivera Jovanovića u studio gde smo radili ostatak snimanja, mix i mastering. To što se kaže za sve pare, je li tako? Pa tako, da. Ajde čujemo još jednu pesmu pa ćemo pričati još malo. I Wanna Be Loved i Magic Bush.
Magic Bush stvarno zvuči magično. Ovde je bio gost i Mirko Tomić, poznati čovjek iz Šapca koji multi-instrumentalista, ovde na pedalskoj gitari bio. Tako je. Reci mi sad, ovo je u stvari neki album, je tako? Je gotov ili samo 3 stvari pa će biti još? Ne, album je gotov, čeka izdanje, pojavit će se u toku ove godine za jednu novu etiketu koja se zove 4/4 i nastala je pod okriljem muzičkog studija gde smo mi snimali album. Tako da album sadrži 12 pesama i manje više sve ovo maniru koji ste čuli. Sad ovo pitanje koje uvek postavljam, ali je bolno. Mogli nešto na srpsku se snimi? Pa mogli, razmišljali smo u nekom trenutku i o tome i ostavili smo ovo što smo radili ovako na engleskom, prosto tako se dogodilo. Ono što nam je bilo bitno jeste da album zvuči dovoljno u skladu sa muzikom koju sviramo izvorno. Imali smo u tu svrhu jednog našeg prijatelja koji je iz Brightona, ovde beogradski zet, on se zove Andy, on je dolazio da čuje kad bi mi snimili pevanje da li je to neki Tarzan English ili je English i onda pošto se prilično pohvalno izrazio o tome, onda smo odlučili da to koristimo kao neki kvalitet, da jednostavno ne zvučimo kao bend iz Srbije, nego da se trudimo da zvučimo kao bend koji dolazi iz Engleske i svira nekakav Brit rock. Reci mi, ste svirali već uživo? Jesmo, da. U ovoj postavi sad, da. I kakva je prijem publike? Pa šareno. To je prvi test naš. Da. Ljudi ne znaju pesme. Kad znaju pesme, onda možda sviraš jako i tako. Dešavalo nam se da ljudi znaju, recimo u Novom Sadu smo imali jako lepo iskustvo, gde smo bukvalno dobili poziv od ekipe jedne iz Novog Sada da dođemo i da održimo koncert, jer su nekako došli do albuma, iako nije još izdat, znaju već pesme, dopada im se muzika i onda smo imali priliku pred, punim klubom da odsviramo ceo koncert naših pesama i čak nekih pesama koje mi volimo, koje slušamo, muzike koje utiče na naš rad, da prosto svi budu oduševljeni do nekih koncerata gde se ljudi upoznaju sa našim radom, materijalom, tako da šareno za sad. Rekao si bendovi koji utiču na vaš rad, koji su to bendovi? Jeste. Pa, znaš kako, mislim, ja znam, ja čujem koji su da. Ko malo poznaje muziku, onda će mu biti jasno, ali to su neki taj pravac koji mi sviramo, valjda, ne znam, moglo bi da se podvede pod neki power pop ili tako nešto, a to je sve krenulo od 60. godina koje su bile najšarenije i najuticajnije doba u ovoj modernoj muzici koju mi dalje pokušavamo da sviramo. Dakle, sve od Beatlesa, Stonesa, Whoa, Kingsa, Small Facesa, Animalsa, preko T-Rexa, Slade-a do Oasisa, Blura, Verva i ne znam sad ovih najnovijih derivata te muzike. Tako da eto, to je neka osnova od koje mi polazimo. Da se vratimo na ovo, s obzirom da je sve na engleskom, i to na dobrom engleskom, što je prava retkost kod nas, reci mi, ili imate neki plan da eventualno plasirate to kao neki eksport u neke zemlje Evrope? Mi smo kao Best Beat, kao Beatles tribute band uspeli da sviramo na području od Minska do Liverpoola i svirali smo u većini evropskih zemalja, što nam negde ostavilo prostor da pokušamo da i ovaj projekat paralelno sa Best Beatom, pošto dobar deo članova Best Beata učestvuje u ovom materijalu, što svirački, što kao dizajneri zvuka i tako. I simpatizeri i podrška. Tako da naš album je već stigao do nekih ljudi gde smo mi svirali ranije i takođe ima neke dobre kritike, ljudima se to dopada, tako da ćemo mi pokušati da to izvezemo napolje. Sad naravno koliko ćemo uspeti, ono što je nama najbitnije da mi uživamo u tome što radimo i da vidimo da se nekim ljudima to dopada, da ne ilazi na prihvatanje. Sad da li će imati komercijalni uspeh ili kako već, mislim se već dugo bavimo rock muzikom, a ona je ono što bi Iggy Pop rekao, uglavnom vukljanje pojačala i nameštanje bubnjeva i tonske probe i tako dalje. Tako da, ali mi to volimo. Ima li neki video prezentacija? Pa da, postoji. Po principu da, na YouTube ljudi mogu da nađu, jeste i na sajtu. I na sajtu jeste magicbush.com, tako već. Tako je. Da, postoje snimci, mislim, sa raznih emisija jeste, što televizijskih, što koncerata, klubova. Postoji strana, pa mogu slobodno da nam se jave, čak poslaćemo vrlo rado i album, kogod želi da... Ima li neka svirka zakazana na vreme? Sviraćemo
Preko sutra, gde sviramo? Preko sutra sviramo u Zrenjaninu, u klubu Vinil, Basic, tako nešto. Da. U Zrenjaninu klubu? U Zrenjaninu Vinil, sad nisam siguran šta je nastavak. Nastavak, ali u svakom slučaju u klubu Vinil u Zrenjaninu, to je jedan novi klub gde ćemo nastupiti u subotu. Trebalo bi da uskoro sviramo, svirat ćemo možda nešto u Božidarcu, kao podrška nekom većem bendu. Mislim da je 22. april datum za nastup u muzičkoj kući Metropolis. Trebalo bi da putujemo nešto tamo ka Bosni i Crnoj Gori. To sada planiramo neke nastupe za sredinu aprila. Mislim da ćemo svirati neki nastup u Domu omladine ili ispred Doma omladine. Tako, planira se, bit će nas znači po Kamiče pa će biti i Lavida na kraju. Pa valjda tako mora, da. Naši gosti su bili članovi grupe Magic Bush. Čućemo još jednu pesmu koja se zove Little Carol. To čak bili, to nije. Little Carol i Magic Bush, puno sreće kad čim bude nešto novo, čim album izađe, dođete, predstavimo i da damo podršku. Little Carol i Magic Bush. Hvala, Vlada. Can I ask you, little Carol, what you lost along the way? Can I ask you, little Carol, can you carry that weight? Have you walked across the minefield? 7 hills and 7 seas. You can tell me, little Carol, all the things that you need. About the game we play, on the point of no return. Can you tell